Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova policijske stanice Aranđelovac danas su povodom Međunarodnog dana žena u glavnoj ulici zaustavljali uglavnom pripadnice lepšeg pola za volanom, ali ne da bi ih sankcionisali ili proveravali tehničku ispravnost vozila, već da bi im poželeli srećan praznik i uručili po jednu ružu. Dobar dan, poštovanje, kako ste, kontrola saobraćaja. Vidimo da ste ispravni. Evo jedan mali gest gospođe u ime 8. marta, ime policijske stanice Aranđelovac. Očekivala lep gest. Hvala. Jeste li ovo očekivali? Ne, nisam. Zaista nisam. Dobro, lepo je. Uvijek postoji prvi put. Inače, da li vas često zaustavlja policija? Pa ne baš često. Ispravno je sve i vi često se pridržavate saobraćaja. Naravno, naravno. Želim vam srećan 8. mart. Hvala takođe. Stvarno smo iznenađeni, mnogo fino od njih. Znači i suvozač. Svaka čast, i suvozač i dobijaju rušu. Odlično, ja sam vozač, ali trenutno vozi snajka. Odlično, odlično. Znači, lepo. Baš ste se iznenadili. Jeste, mi mislimo rutinska kontrola, ali evo, lepo od njih. U svakom slučaju je bilo sve u redu, je li tako vezani? Sve u redu, uvek. Uvek sve u redu, mora da bude. Divni su. Uvek su divni. Evo, sve je u redu, policija je zaustavila, ali ne zbog saobraćajnih propisa i kršenja saobraćajnih propisa, nego da vam uruči cvet. Ja sam stvarno oduševljena, fantastično. Mislim, prvo sam šokirana, nikad u životu to nisam doživjela, me policija zaustavila mi ta cvet. Uglavnom traže dozvolu u saobraćajnu i tako. Dobili ste cvet, srećan vam 8. mart. Takođe i vama. To vam je poželala i policija? Jest, jest. Se uplašili malo što su vas zaustavili ili? Pa jesam, spremala sam papire kad je gospodin prišao da spremim dozvolu i sve to ostalo. Prosto mi neverovatno, od 79. sam vozač. Znači, blizu sam 60 godina, ovo je prvi put da ja dobijem nešto od policije, a ne da dajem za papire ili već nisam neko ko je da, nisam, bežim da ispadnem iz sistema, lakše mi je. Kao kad